Pa šta ako ti dao 3000? Ja sam rekao da svakom po 3. Pa šta? Ej, slušaj glupačo. Nemoj ti ja sedem na kičmu, pomećeš odavde preko ograde. Glumiš meni mafijašicu. Pritom svi su delili, znači kogod je dobio 2007 u jebe mate. Ma jesi ti on, ja imam poseban ono sa njim, šta tebe briga čovječe? Pa šta sad, s tomu psuješ majku što ti dao 2000? Dobro, sad ću to njemu da kažem, jesi tebi rekao? Pa što? Ali jesam tebi rekao? Pa ima pravo da da koliko hoće. Pa jesam tebi rekao? Ja sam mu rekao da da svima po 3000. Dobro, a jesam tebi sad rekao, jesi se bra... Ja tebi uopšte nisam pogledala, ti što si pogledala si ovdje... Ko si ti da psuješ njemu matere? A ko si ti da mene komentarišeš? A ko si ti, me ti smeni to rekla? Ti da mi držiš, pa ti da psuješ matar dečko. Sa ti da psuješ matar dečko. Nisam tebi obratila. Što si dao tebi? Pa ja sam tebi se obratila, no, si dao. Nisi rekla, nisam se tebi obratila.